koliko vi volite Novi Sad, Vojvodinu? Evo, Šaban dolazi ovde pa peca, Aca ne peca, koliko znam, kao Vojin. Ja pecam. Ti pecaš, stvarno? Dolaziš u Vojvodinu ili gde? Pa znaš šta, gde stignem, moj suprug je strastven ribolovac i onda kad ja pomešam malo živce pa mi se licna negde spoje, onda trebalo mi je par godina da skapiram da na pecanju treba da se ćuti. To mi je najteže palo. To ti je teško palo? Do ude sam uglavnom pecala somove, a onda sam prešla na druge ribe. I znam da je sad aktuelan smuđ, štuka itd. A, dobro. Eto, vidiš, koleginice, nisam znala. Pa eto, radoholičari po prirodi, imali slobodnog vremena. Desilo se, što bi rekao Sale, poklopile se zvezde i eto tako, dali smo naš prilog natalitetu. Bogu hvala. A, dobro, ali Violeta je stizala ne samo da rađa deca, nego i da puno radi. Koleginica s RTS-a, koliko je sad? Si zaokružila 3 decenije bavljanja? Naredne godine. Naredne godine i verujte mi, nisam starac foča od 100 leta, nego sam rano krenula da se profesionalno bavim ovim poslom. Naredne godine jubilej je zaista veliki i to se ne bi ni setila, nisam nešto sklona tome ni da budem samoljubiva, ni da nešto veličam sebe šta sam sve uradila u životu, ali zaista pune 3 decenije kako se profesionalno bavim voditeljskim poslom. Retka arhiva koju Violeta čuva je ovo što ćemo sada videti. Te fotografije si nam donela na moju molbu i to je na jedvite jade. Jeste, jeste. Na jedvite jade. Nemaš nešto puno arhive? Pa nemam, zato što jednostavno ja živim život danas. Tako i učim svoju decu iz prostog razloga. Evo konkretno ova fotografija, izvini što te prekidam, to je, ja mislim da je Violeta jedna od retkih voditeljki koja je u to vreme nosila mini suknju bez pardona. Mislim da si najkraću moguću suknju nosila tad na RTS-u. Jesam, ali s druge strane sam ispred RTS-a nominovana za nagradu, najveću nagradu u to vreme u našem poslu Gordane Boneti, prema tome mogla sam i jedno i drugo, Bogu hvala, mogu i danas. Malo sam produžila, ali držim se. Nikad nisam voljela klišeje. Stali smo kod arhive i kod ovog što si nam donela, znači baš retko šta čuvaš od snimaka, fotografije imaš malo? Pa ne čuvam, jednostavno smatram da, pričali smo milion puta o tome, svojim sinovima želim da me zapamte kao dobru majku. Svojim unucima takođe, Bože zdravlja, da ih imam jednog dana. A ovo je posao, to je jedan deo mog života koji je prosto samo moj. Mnogo se razlikuje ista profesija nekad i sad. Pričale smo i o tome 100 puta, što privatno, što ovako pred kamerama. Razlikuju se ljudi. Razlikuju se ljudi. Mi iz te generacije, zlatne generacije RTS-a koja je smenila onu prvu vodeću garnituru, ostali smo negde isti i mislim da smo jedni od retkih profesionalaca u našem poslu. Meni je jako žao, ne bih želela da Dobroje Topalović, a baš je dosta dobro izgledao ovde. Žao mi je što ne možemo i nemamo prilike da to svoje znanje prenesemo na neke mlađe. Ne zato što mi to ne želimo, nego jednostavno zato što mlađi su jednostavno postali takvi da ne žele da nas čuju. Ajde da kažemo da se Violeta bavi ipak emisijama u zabavnom programu ceo svoj vek. Tako je. I kaži mi, je li imaš neku crnu listu? Ti se zamerio neko? Mislim, ti si, to sam rekla na početku i to vjerojatno i gledalci znaju koji te prate svih ove godine, nemaš dlake na jeziku. Ti kažeš pa kud puklo, ako nešto misliš i to treba tako. Pa velika je razlika kad sedim na mestu gde si ti, znači kada sam ja domaćin i kad sam gost. Kad sam gost, onda mi je sve dozvoljeno i mogu da se šalim prvenstveno na svoj račun, a kada sam domaćin, trudim se bez obzira koliko želim da budem škakljiva ili ne, da ne pređem tu granicu dobrog vaspitanja. To je nešto što ne treba nikada da se izgubi, jer samim tim, evo, postoje ljudi s kojima ja sarađujem čitave 3 decenije, kao što je Aca Ilić, i nikada se nismo popreko pogledali, niti je jednog trenutka bilo. I dobro sarađujete, nema ono, pa da.